Dobro jutro. Mnogo sam spavala. Sinoć nisam mogla da zaspim do jako, jako kasno. I sad je 12 sati. Najviše to mrzim kad mi se tako poremeti raspored spavanja, ali nema veze. Danas ćemo konačno uraditi ono što smo rekli da ćemo uraditi. Ja školu imam od 3, moram da krenem u 2:30, znači imam sat i po... 2,5 sata. 2 sata, realno. Idem da popijem kafu i sve... Idem da se organizujem, idem da se probudim i javim se posle. Sad ćemo da se obučimo, popela sam se gore, imamo bukvalno manje od 2 sata, imamo sat i po vremena. Tako da, sad ću odmah da uzmem da se obučem i da doberem šta ću za školu, čisto da mi bude spremno, da se našminkam i onda ću da krenem da izbacim sve iz sobe i da popnem namještaj gore. Obučena sam i pokosila sam kosu da bude lepa za posle. Neću još da se našminkam jer... Hoće da imam ovde stoličicu, a znam da je u onom paketu. Tako da, ajde da izbacimo sve iz sobe. Sad kad je sve natrpano ovde, da ne bih sve iznosila iz sobe pa ponovo unosila da ne pravim haos napolju, imam jako veliku želju da pomerim ovu stolicu i da napravim ovde gomilu. Ovo jako loše izgleda, ali ljudi, ne može bolje, jer nisam mojim stvarima poručila komodu, tako da nemam da spakujem ove stvari, imajte to na umu. Bar su sve na jednom mestu, sve u jednom ćošku i sad imam ovaj prazan prostor. Preznajela sam se živa, poenta... Svaka ovoga je da nisam trebala odmah da se obučem za školu, nema veze. Prvi paket sam donela. I sad ćemo sve ostale. I donela sam par paketa gore, koje ćemo da otvorimo zajedno. I sad, ako niste do sada ukapirali, predstavit ću vam kompaniju koja mi je ovo poslala. U pitanju je Homari. Oni su kompanija za nameštaj i dekoraciju. Ja sam izabrala par stvari sa njihovog sajta koje su mi se dopale. Sve ćete ih vidjeti u ovom videu i takođe verovatno na TikToku ili Instagramu, zato što sam izabrala tako lepe stvari. Glavno, moram da napomenem da oni trenutno na njihovom sajtu imaju Black Friday popuste, tako da obavezno pogledajte, a takođe ovdje imate i moj kod za 8% popusta na sve što kupite. Kod je nad 8. Ostavit ću vam u opisu sve linkove proizvoda koje sam ja dobila i njihov sajt također. Tako da, ajde da otvorimo ovaj prvi paketić. Iskreno, znam otprilike šta sam sve uzela, ali se i ne sećam skroz. Sad bi mi trebao neki nož. Uzet ćemo češalj. Mislila sam da će ovaj prvi paket biti nešto zanimljivije. Mislim da znam šta je ovo. Ovo je da kačim garderobu. I znate u prethodnom videu što sam otvorila onu pločicu od mermera, e pa to ide sa ovim. Tako da, sad ćemo staviti ovo sa strane i otvorit ćemo ovu veliku kutiju ovdje. Stolica za šminkanje. Tada! E, nju ću ovako da zavlačim tu dole. I onda kad mi treba da se šminkam, top. Moj najveći strah kad sam postavljala ovu komodu je bio da će stolica mi bude previsoka. Šta mi je ovo ovde? Da će stolica mi bude previsoka, ali ova stolica je
perfektna. I taman kako treba da se vidim u ogledalu. Iskreno da budem, nemam pojma šta je u ovom velikom paketu, tako da, ajde da otvorimo njega da vidimo. Totalno sam zaboravila da sam poručila ovu stolicu. Jao, kako je ovo mekano. Predobro. Ima ove zlatne detalje skroz u krug i ovde je mekana. Ovo sam poručila kao stolicu za radni sto. Iako je ovo zapravo stolica za kuhinju, ali mislim da može jako lepo da izgleda. Recite da ovo nisu najlepše slike ikada. Da stoje ovde. Kako je mekano? Oh my god! Ovo je jedna slika i one dve. Lepo. Jako, stvarno mi se sviđa tvoj izbor. Samo to će zakačem ovdje. Baš izgleda kao da je prelepo. Pa ja sam mislila da je 3D. Slika u slici. A vidi ovo? Videla sam sad to iz hodnika. Bože, koliko je lepo. Baš je slatko. Našminkala sam se, moram da idem u školu, tako da... Vidimo se kada ćemo u školu. Ljudi, došla sam kuće davno, jela sam i sve, i doneli su mi gore još kutija. Preslatko, prelepo, samo da vam pokažem lepo. Ovo je noćni stočić koji sam izabrala, znači imamo jednu fiokicu koju za sada nisam ništa stavila, drugu fiokicu koju je... Trenutno moja knjiga, tu ću kao one male noćne kremice i tako stvari, baš za kao pre spavanja. Prelepi ovaj dezen kao mermer je gore, inače kožna je komoda od mekanog materijala sa zlatnim akcentima, kao i sve ostalo u mojoj sobi. I ima također zlatne nožice, snimila sam za TikTok kako sklapam, tako da ćete vidjeti tamo. Zapalila sam sad ovu sveću, stavila lampicu, dodat ću tu još neke stvari. Mnogo mi se sviđa. Imam također i drugu, samo nisam sigurna da li imam mesta da je stavim druge strane. Inače, da budem iskrena, pošto sam stvarno jako umorna za danas, već 8 sati, mislim da ću ovdje da završim video, ali neću da vam ga objavim, nego ću da nastavim sutra, jer čitam vaše komentare, pratim. Rekli ste mi bolje da ne objavim video ako mislim da nije zanimljiv. Ili da nije dovoljno, da nema dovoljno dešavanja, nego da objavim bez veze. Tako da, ovaj vlog će se nastaviti sutra. Zdravo, ponovo, dobro jutro. Upravo sam se probudila. Malo je hladno. Prošao je neki avion. Sad ću da siđem dole i da pijem kafu. Znači, pročitala sam jedan komentar i ljudi su mi rekli: Nađe, ti samo, kako bi pisalo, kao, čistiš, učiš i piješ kafu. Ljudi, ja sam student. Ti dalje. Tako da, šta hoćete drugo da radimo? Evo danas. Da vam ispričam malo unapred šta ćemo da uradimo. Danas ćemo da imamo, popijemo kafu. Šalim se, danas će da stigne Anđeli borundžabina od Homari. To ne znam kada će ona da vam snima, a također ja čim to mi stigne posle negdje oko 1 idem sa društvom u biblioteku. Ljudi, zato kad nisam išla u biblioteku, zato što sutra imamo test, pa idemo da učimo svi zajedno. Van toga ne verujem da ću da radim nešto pretredno zanimljivo, možda napravim nešto za jelo i to je to, jer sam student, idem da učim i da pijem kafu. Upravo sam se obukla i našminkala, zato što sam celo jutro čekala da stignu Anđelini paketi, ovo i dalje moji Anđelini su napolju, jer opet ne mogu da ih pomerim sama. Inače, u 1 je trebalo da se nađem sa društvom u biblioteci da idemo da učimo, ali pošto je kasnio ovaj čovjek sa isporukom,
Sad je stiglo i sad krećem, 1:30 je. U stvari nije, 1:15 je. I dobra sam, tako da sad ćemo da krenemo. Idemo u neku lepu biblioteku, kažu. Ponela sam sve što mi treba. Ovdje mi je torbica, kompjuter. Samo da naputim flašicu vode. Naočare, moram da zatvorim sva vrata. I krećemo. Krenule smo, da mi se uključuje zeleno svetlo. Žurim, idem, tamo sam za 10 minuta. Završili smo. Generalno smo zadovoljni sa učenjem. Idemo sada da jedemo, jer svi umiramo od gladi. Tako da idem do auta i idemo do nekog kafića, restorana, da nešto pojedemo. Krenula sam kući, ljudi. Učili smo, svašta naučili, sad ću opet kuće da učim. Išli smo da jedemo zajedno. Stavit ću vam sliku ovdje šta smo jeli, pad taj, znate od kad nisam to jela. I posle smo jeli jedan smiješan dezert koji neću vam pokažem. Možete da zamislite. Ovaj motor me živcira. A onda sam išla također da prošetam, nebo je bilo prelepo, evo vam slika i toga. I sad idem kući da još učim. I vidjet ćemo šta ćemo još da radimo. Evo nas, ponovo. Ponovo na istom mjestu, jer želim da sklopim i ovu posljednju stvar. Imamo jednu ovako kao masnu stranu, a jednu mat, tako da ne znam koja tačno ide gore. Ovdje nema više ništa, tako da ćemo ovo da pomerimo. A sad da vidimo šta ima sve u ovome. Imamo ovdje instrukcije, koliko ne vidim. Ovo ne bi trebalo da je komplikovano, zato što ovdje samo treba da stoje, da može da se kači garderoba. Wow! Vidite ptičicu? Cute! E sad, čekajte da lijepo ja ukapiram. I sad se zašrafi ovo ovako. I gore ovo. Wow, ovo je baš visoko, ljudi. Fenomenalno i mislim da će tu i da mi stoji. Pogledajte, čim dođem kući, sad svučem se tu, stavim torbicu, uvijek znam gdje mi je. Možda zakačim jaknu ili nešto što tako treba da mi stoji napolju. Uzmem patike i stavim ih ovdje. Cute, ne? Ova ptičica mi je preslatka. Ljudi moji dragi, sljedeća stvar koju moram da uradim za večeras, pre nego što krenem da radim ovaj video, je da pripremim stvari koje ću da ponesem sa mnom sutra ujutru u školu, jer ću sutra da idem sa Marijom, upravo sam se počupala, da kad završim sa školom idem kod Marije da završimo nešto što njoj treba i onda ćemo vjerojatno ona i ja da se slikamo, tako da moram da ponesem sve kampanje koje imam da slikam sada. Tako da mislim da ću to da vam pokažem u sutrašnjem videu, a da ću ovdje ovaj video da završim. Također, jedan paket koji mi je ostao od Homari ću vam također pokazati na TikToku, zato što je to nešto za kuhinju, što ćemo da okačimo verovatno posle, ali neću vam pokažem ovdje da biste morali da odete na moj TikTok. Da ponovim još jednom, ovo je moj kod gdje imate 8% popusta na vašu celokupnu cifru koju koliko vas bude koštalo. Link sajta je u opisu kao i linkovi svih proizvoda koje sam ja uzela. I to bi bilo to. Ja vas volim puno i ljubim. Lajkujte ovaj video, komentarišite i prijavite se na Anđelini moj kanal. Bye!